I drugari, imamo specijalno iznenađenje. Jel ti smiješ da skočiš možda prva? Da. Nadam se, drugari, da ovdje nema ajkula. Ćao svima, dobrodošli u naš novi video. Danas nam je posljednji dan na moru, idemo da se okupamo, ali imamo jedno iznenađenje, došli su nam baka i deka. Valentina i ja sad idemo dole do kafića da ih sačekamo da nas pokupe, pa idemo zajedno sa njima da se okupamo posljednji dan. Dok još uvek šetamo, pokazat ću vam moju kombinaciju današnju za more. Obukla sam ovu crnu majicu uz ove šorts i ove roze papuče. Valentina je obukla ovu prelepu rozu haljinu i ima ovaj ljubičasti jednorog ranac. A imam i ja ranac, jel ga vidite? E tako, sad idemo u kafić i čekamo baku i deku. E, ovo je bila naša ulica, tu smo bile smešteni, a ovo je taj kafić koji se zove Duit. Pogledajte kako lepo izgleda. Tu smo Valentina i ja svaki dan pile kafu i cedevitu, a i sad ćemo. Ajde, možete. Kavica? Hvala, hvala lepo. Koliko ostajete još na moru? Danas nam je posljednji dan. Idemo kući, čekamo baku i deku, još jednom se okupamo i to je to. Ajde, ovo je sretno. Hvala, hvala. Molim. E, ajmo Valentina, stigli su baka i deka. E, vidi stvarno, oni čekaju, a mi pijemo kafu. Evo, stigla baka po nas. Ćao, bako. Evo, ovo je naša baka, znate iz prethodnih videa, tako da idemo malo sa bakicom da se okupamo na more. Gde idemo, na Kostrenu? Pa, gde nas vozač vozi. A, gde nas vozač vozi. E, dobro. Ovo je naš deka. Deka, to deka, ima. Nije onaj sa štapom. Nije sa štapom. Joj, Valentina, imam osjećaj da sam nešto zaboravila. Jao, pa da, zaboravila sam peškir. E, nećeš ležati na mom. A, pa pozajmi mi malo. E, bako, imaš ti peškir za mene? Imam, samo za sebe. E, ja ću onda sedeti u kafiću, nja. E, si ponela bako kupaći? Si ponela? Jesi. I šta još imaš? Nokte imam nalakirane. Vidimo. A, baka je nalakirala nokte, a ja nisam. Jeste Valentina nalakirala nokte? Idete na more. Pa kako i to idete na more? E, evo, stigli smo. Ovdje još nismo bile na ovoj plaži. Jao što ovdje lijepo. Evo, odmah nas je dočekao jedan kafić. Ovdje da ove stepenice. Valentina, kude ćeš ti ići? Ja ću ovdje. A ti? Isto. Baka mora da drži Valentinu za ruku zato što je Valentinu juče ujeo ježić. Malo je bocnije. Malo je bocnije, da. Jao što je ovdje lijepo, vidite. Ovdje ćemo se još i najlepše provesti. A? Za kraj. Znači, nikad stići do te vode, stepenica ima 1000. Pogledajte. Gdje si Valentina? Evo, stigli smo konačno do mora. Ovdje je jako super što nije plitko, zato što Valentina ne sme u plitko jer se povredila. Ja, pogledajte, i onda taman može odmah da uskoči kao u bazen. Evo, tako, deka tinice? Se odmah kupa. Eno, deka nam se kupa. Deko, maši, čao! Eno, deka je odmah uskočio i kupa se. Ajde mi da se presvučemo, pa i mi malo da se brčkamo. Ajmo, brzo. Ajde. Ajde da vidim šta ste ponele. Šta si ti mama ponela? Voće. Voća, odlično. Pivo, super. Vodu. Brati, kakav ti je ovo nuž? Šta je ovo? Kad ćeš da ubiješ nekom, šta ti to? Mislimo da seskamo voće. A da, e, svašta ja pitam. Dobro. Puna kesa kolača. U, imamo kolače. Šampon. Evo, Valentina, za zaštitu za sunce. Odmah se našpricaj, ajde. Ako od mene imam ovaj ostučić, telefon, novčanik, mast za Valentinu. Gdje su mi cvikeri? E, evo su mi naočare, sam jedne ponela. Ja, vidi jednu devojčicu, čao. Evo ti Valentina, odmah društvo. Ajde, upoznajte se. Ovo je Valentina. Kako se ti zoveš? Petra. Jao, Petra kao Valentinina druga baka. Tako nam se baka zove Petra. Pozdravljamo je sa mora. Taman se vi malo sad poigrajte, a ja odu da se bučnem. Evo, ja idem prva u vodu. To jest, zeznula sam se, nisam prva, baka je već ušla. Bako, pa ti se kupaš. Kakva je voda? Lepa. Baš je hladna, osražava. E, Valentina, sad čekaj da vidiš da ovdje nema ježa. Prvo ću ja doći da vidim da nema možda ježa. Je li hladna
voda? Nije. Super je voda. Evo ja se držim ovdje. Vrčkam se sa mojom mamom. Sad ću da je udavim. Valentina, brzo da mu je udaviti malo. Ajde bako pod vodom. Malo je prskamo. Jao. Valentina, dođi da me spasi. Nadam se, drugari, da ovdje nema ajkula. Znači, bukvalno 7 dana prije nego što sam krenula na more, sam čitala u novinama da su na Kostreni našli ajkulu. Majke mi. I tako sam se sad uplašila da ne smijem da idem u duboko. Valentina, hoćeš ući u vodu. A hladna ti je voda. Jel tebi, deda, hladna voda? Babo, kakva je tebi voda? Pa tebi je prelepa i u oktobru. Ajde, čuti. Naša baba dođe ovdje zimi, kupa se na zimu. Gore ljudi se... Evo, Valentinica nam se približila, dolazi. Ajde, Tinice. Ovo ti je posljednji dan da iskoristiš da se kupaš. I ušla je Valentina u vodu. Di si? Bravo. Sad bi ti aplaudirala, ali ne mogu, držim kameru i plivam. Pa gledajte kakav sam ja profesionalac. Odi Tino, duboko dođi. Tad neće htjeti da izađe, da. Ej, pogledaj tamo, ona skakaonica, ajmo da skačemo. Hoćeš tamo, ajde. Da, tamo ima i ronioci i skakaonica, hoćemo? Da. Ajde. Imamo samo ovdje jednu stepenicu i moramo doći do tamo. Ajde Valentina, ja ću prva, čekaj. Eto, možete tu skočiti, bravo. Opa, vidi kako je Petra skočila, bravo. Možeš i ti, ajde. Jesi se pustila, Valentina? Evo me. Ajde, ajde, plivaj, idemo da skočimo. Ajde. Pazi da ne padneš. Ćeš mi dati ruku. Ajde, drži se ovdje. Ajde. A, kako smo visoko, pa ja se bojim ovdje da skočim. Ko će prvi? Ko će prvi, ali ti smiješ da skočiš možda prva? Da. Ako ti skočiš i ja ću, paže? Ajde. Ajde. Bravo, svaka ti čast! Bravo, lajk za tebe! Valentina skočila je ladno, svidjela. Sljedeća sam ja. Ajde! Čekaj, ajde. Ja bojim se. Ma, ide samo uskači. Aj za mnom. Ajde. Uvijem me kako sam skočila. Se vidi. Ajde, dirnula sam dole kamenje. Strašno je, baš je visoko. Ajde, dođi ka meni. Eto, ja sam skočila. Nadam se da vam se svidio moj skok. Valentina, što ti nisi skočila? Pa nisam skočila zato što... Prošle godine sam skakala dovoljno, a i dan bio me jučer u boješ. Da, zato što u boješ pa neće, dobro, nisi raspoložena. Ništa, mi ćemo se još malo kupati i idemo da pakujemo kofere i na autobus i stižemo kući. Da. E, došlo je vrijeme za pauzu sa kupanjem. Smestile smo se u jedan prelep restoran i kafić na moru. Ja ću jednu kafić, šta ćeš ti? Ja ću sladoled. Sladoled doćiš, dobro. Sigla kapica i svoj doledić. Valentina, što ti to gledaš na YouTube-u? Gledam nas dvije. Gledaš naš video. Mi, iako se snimamo, mi gledamo naš video. Ništa, popijemo kafu i idemo kući da se spremamo. Može? Da. Kofere, ajde. Evo, stigli smo kući sa plaže. Da vidimo da li nas čeka naš kofer. Evo kofer, Meduza, Valentina. Pakujemo se, idemo kući. Da, baš sam srećna. Kako si se provela ovih 7 dana? Ekstra. Sjajno smo se provele, ali vrijeme je da se ide kući, škola počinje, obaveze kreću. Evo ako, kupile smo Valentina i ja 2 labela od jagoda za nju i za njenu jednu drugaricu i šampon Balea za drugaricu. Valentina je uzela, kako ti se zovu ovi tvoji prasići? Emoji. Emoji se je uzela. Kupile smo tati poklon. Tati smo uzeli jedan dobar parfem i jednu kriglu gdje piše tata volim te najviše na svijetu, ali je zapakovano. I drugari, imamo specijalno iznenađenje. Kupili smo u Kiku nemačke čudne slatkiše i to će biti jedno od sljedećih videa. Da. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno nas zapratite, lajkujte i vidimo se. Ćao! Ćao.